jutro zorom poče vedro i dan razvi svoje belo jedro, al već veče evo pali svice, celom svetu sklapa trebavice. Vuk ti reče dobro veče, Vuk ti reče dobro veče. Ne mogu nikako da zaspim, a to mi je najteže. Recimo miševi. Miševi su sitni, pa imaju sitnu i nesanicu. A ja sam krupan. Zamislite kolika je moja nesanica. I to sve zato što neki stalno nešto pale. Čim zađe sunce, oni upale mesec i zvezde. Ako je oblačno, upale svice. Ko pali svice kad ja hoću da spavam? Ja ne palim, koliko da se zna. Eto vidite, a da mi je tu ona moja kvaka, sve bi bilo u redu. Imao sam jednu zgodnu kvaku, ni tešku ni laku. To je bila kvaka od budžaka jednog vrbaka. Kad mi se spava, ja ponesem kvaku, odem u vrbak, otvorim budžak i tamo me čeka džak u kome držim mrak. Ja iz džaka pustim malo mraka i iz mesta zaspim. Ali mi je kvaka nestala. Eto vidite, pojeo sam pola purenjaka, ostalo mi pola purenjaka. Pa meni se ne žvaće, meni se spava. Da nije neko vidio moju kvaku. Ja sam video neku svraku kako drži neku kvaku. Eto vidite, sad i svrake kradu kvake. Sad ne mogu doći do mog džaka punog mraka. Izvinite, a može li da pomogne neki drugi mrak? Kakav drugi mrak? Mislio sam na malo mraka iz odžaka. Ma, drugi mrak ne dolazi u obzir. Ja sam navikao na svoj džak i svoj mrak. Nemojte mi puniti uši nekakvim tamo odžakom i nekakvim tamo nepoznatim mrakom. I opšte, ostavite me da se na miru sekiram. Molim, u redu, molim. Imala sam zrno maka, dala mi baka. Šta će mi to jedno zrno sitno i crno? Ni na jedan zub. I onda sretnem jednu svraku koja nosi, jel, kvaku? Kaže mi svraka, imam kvaku, a šta imaš ti? Pa imam zrno maka. Kaže svraka, evo ti kvaka za zrno maka. Važi, tu svraka proguta zrno maka, a meni ostane ova kvaka. Kvaka kao svaka kvaka, ni teška ni laka. Šta će mi uopšte kvaka? Ja znam jednog kome treba takva kvaka. Ni teška ni laka. Dao bi sigurno za nju pola purenjaka. Pola purenjaka? A ko je taj? Ovaj obližnji lav. Jel? Pardon, čujem da ti treba kvaka. Kakva kvaka? Kvaka kao svaka kvaka, ni teška ni laka. Daj mi za nju pola purenjaka. Evo ti, pola purenjaka. Ja, baš ti hvala. Hvala. Nije ova kvaka kao svaka kvaka. Ovo je moja kvaka. Ni teška, ni laka. Sad mogu do vrbaka, do budžaka, da iz džaka pustim malo mraka, pa da mi noć bude laka. I vama neka noć bude laka.
u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog banja, svi pod obraz ili šapu ili ruku, došlo vreme da se lepo sanja.